pozdrav ljudi, dobrodošli na prvu epizod na mom kanalu. Danas ćemo igrati Skywars Steam sa jedan ime Bal sa kanala Enofat YouTube. Tu. Imali smo 93 file recordinga. Koji si ti tu? Miner. Uzeo si minera. Uzeo si minera. Jesam ti rekao da uzmeš med science-a? A lažiš, nisi rekao, zato nisam uzio. Ti me ništa koni. Gledaj ovo. Aj prođi ovdje. Gdje? Nemoj ba. Ne! Jesi normalan. Hoću da te trolam. Neko te, jajima te gazaju. Opet jaja, koliko imaš dijamanata? Sam Ironhead sam imao je topo u boj. Zato sam je li gađao jajima, ja sam htio da napravim selfie i slučajno sam pustio i šta misliš, šta je bilo? Ajde sve. Ajde, šiftaj. Ajde, bravo. Skloni se. Aj, prolazi. U napad! Kilaj, samo kilaj. Jej! Imam demo disorder na meni. Ja imam već demo disorder. Koliko imaš dijamanata? 3. Ja imam 2. Dan. Daj ti meni. Evo 4. Daj. Od čega je? Gledaj. Daj mi ti dijamante. Ljubovi. Daj da se napravim nešto. Daj mu chestplate s njega. Šalim. Ima još dijamanata ovdje. Gdje? Sad tu čuješ Da, pobjede. On tu F5 biti malo ovdje neće. Oj, Irona. Dijamanti. 2, 5. I ja sam našao dijamant. 1. 1, a ja imam 7. Ali mi 1 7. No dok ti mene, hajde da ću ti, da meni napraviš, može? Pa sam ti dao prijedlog. Zašto? Da ti sad men praviš, jel? Ja pravim, kaj. Tebi pravim, neću ti. Odakle meni ovaj med science? Zato što smo onda lika koji imaju nešto. Kad bi ga mogu baciti. Ebe! What? Ostale diamonde ako nađeš daješ meni. A ja ću već naći jer znam gdje su. Eno samo Nikola, gradi, dani ja sam vamo da ne... Kako su obučeni? Neću ja gradim, ja sam našao dijamante moje. Idemo do njih, znaš kako su obučeni? Sačka. Koliko diamonda imaš za mene? Jedan. Imam 1. Ja imam... Oj, diamonda. Ne dođe mene. Sačkaj, 6. Napravi da napadaju na Twitter. Sačekaj. Pa ne mogu da ti čekam napadu. Imam 7 diamonda. Imaš li jedan? Ajmo na njih, znaš A prvo mi daj jedan diamond. Daj mi jedan diamond. Potano. Jel ti to neko šapći? A prašim šapci. Enise. Kako čega su? Gledaj. Pa ajde iskopam jedan iron imam. Sad ćemo... Šta je ovo? Ruši se ostrvo, gradi. Ajmo vamo, vidi. Jesse, ruši se ostrvo.
ne važno. Ali, gdje zaustav malo epizodu? Ne mogu. Zaustav epizodu. Ako zaustavim ne mogu. Što će ti? Što? Što? Možda mi zaustav. Ajde, nema veze. I meni je malo prije bila ušla, ali bila tiha. Eto, uči. Neće ući. Evo sam da to ako bude sa krivom situaciju. Daj. Daj! Ne, oj, Nixon je na mreži, joj, ako me bude zvao. Šta je? Plaću nam. Preko ga napadnu lik. Vidim! Ti si moj spasio. Jedan. Jel' leti? Ima NDP. Pa imam i ja, hoćemo do njega. Nemoj, sad imam TNT. Pa će meni na TNT, pa da vidimo. Bože, ali mi laga. Snimamo 6 minuta, požuri, znaš da mogu 10 jer mi nije registrovan Bandicam. I ako neko zna kako da registrujem besplatno Bandicam, nek napiše u komentare. Zna moj brat reći što. Aha, zna ono kupi online, pa znam i ja na to. Ne! Jesi to mrtav? Jesam. Samo čekam da nestane smrti. Jej! I sad se moram protiv sviju boriti. Ajde, samo mi govori Just League. Imamo šanse pobijeti. Šta? Imamo šanse pobijeti. O, Balka? Snimam. Vidim TNT. Jel došao? Ja sad toga. Oj, laga, vidit ćeš u epizodi ako budem. Gdje je lik onaj odšao? Ne! Ja sam glup! Evo ga iza te, eto ga tamo. Eto ga iza te, evo ga. Gdje? Za meni neđe. Evo ga tamo ispred. A vidim ovoga, vidim njega. A vidi ga ti. Ne, kak će ga s TNT-om tjerat. Ima tamo lik tebe. Jesam uzeo TNT, nisam. Full iron je. Evo ga ovdje čekate. Idi pravo, idi pravo, idi pravo. Idi sad desno, idi desno, ono ga iza tebe. Oh, ljudi, izvinite ako čujete mog brata u pozadini. Hvatim TNT. Ej, Oj, Luka. jebga. Izvinite ako čujete mog brata u pozadini tamo. Evo lik iza tebe. Eto ga iza tebe. Iza tebe lik. A to je onaj. A ja. Ali ovaj mi je malo dao onog. Jel se ovo bije s nekim? Vidi na kinu. Biju se znači. Ljudi, ovo će možda biti uspješna figura. Možda, iako možemo još samo 2 minute snimat. Oh, oh, Tu. Eto ide se ta na kina. možemo još samo 2 minute Eto snimat. lik iza tebe, volio. Gdje je? Evo ga tamo, vidi. Iza. Eto ga iza tebe. Eto ga iza tebe. Au! Ne! Neće biti uspješna epizoda. Pobjede. Idem ti tamo sad. Gdje je lik? Treba mi hrana. Pun sam stvari, hrane nigdje. Eno samo lik, da ide na njega, nerviram mi to. Pa ne mogu, ubit će me. Koliko ima srca, još samo vas 4 srca. Još samo pola minute mogu snimat. Hajde požuri, kill ga. Kilaču ga, molim te, Bože! Joj! Ljudi! 12 sati. Hajde, odjela. Ljudi, čao, ovo je bila prva epizoda, izbacimo je na YouTube, bila je uspješna. Ćao, to je to za ovu epizodu, vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!